A da sada mi kažemo i pozdravimo naše goste iz kampa Naša Srbija. Oni su stigli sa Tare ovde i među nama su gosti, dvoje mladih iz Rumunije i Slovenije. Ja ću zamoliti Nikolu Radojičića iz Slovenije i Aleksandru Petrov iz Rumunije da kažu jednu Desankinu pesmu. Srbija je velika tajna. Izvolite. Desanka Maksimović, Srbija je velika tajna. Srbija je velika tajna, ne zna dan šta noć kuva, nit zna noć što zora rađa. Ne zna grm šta susedni grm sanja, nit zna ptica šta se događa između granja. Ne zna gušter šta puzi ispod kamenja, niti kukuruz za struk sluti, šta se u susednoj njivi sprema. Svakog časa sve se menja, nijednog kuta ni lista nema da nije tajna. Ko zna šta krije u sebi i ta nevina rosa sjajna, ti seljački poslovni krici što se s brda na brdo čuju, zaveru možda kuju. Ko će u toj zemlji kada znati šta i devojka mlada u nedrima netaknutim nosi, kakvu tešku tajnu u rukama svojim drži dete i starica pogrbljena svaka, do kakve se uputila mete. U toj zemlji i vetri, i mirisi, potoci i reke, i crkvena zvona potajne pronose vesti. Na prvom zavijutku, gde šuma počinje ona, ko zna šta možeš sresti. U toj zemlji ni zečijoj stopi neprijatelj verovati ne sme, ni tragu konjskih kopita. Dogovori su možda tajni, i žetelačke pesme, i udari šumskih sekira, i uspavanka uz kolevku skrita. Bravo. Aleksandra, ti si iz Rumunije, iz kog grada? Iz Timišvara. U koju školu ideš? Osnovnu ili srednju? Pa idem u osnovnu školu Dositej Obradović. Kakav si đak? Odličan. Odličan. Aleksandre? Nikola. Nikola, izvini. Nikola, u Sloveniji, živiš u Sloveniji, a u kom gradu živiš? Živim u Novom mestu. U Novom mestu. Da. I ti ideš u osnovnu školu, je li tako? Da, ove godine sam završio. Lepo, čestitamo. Nikola, verujem da si dobar đak. Vrlo dobro. Vrlo dobro, odlično. Kako vam je na kampu na Tari? Jel se lepo provodite? Uživamo, da, prijateljstvo i sve. Drugari. Sedite malo, dece. Hajde da sednemo i da sa Gocom popričamo. Goco, tradicionalni kamp i ovog puta jedna ekipa iz bivših jugoslovenskih republika, a iz bliže dijaspore, srpske deca iz ovih krajeva. Tako je, dobar dan Žiko, 12. put po redu, škola prijateljstva na Tari u hotelu Beli Bor. Okupit ćemo od 1. jula do 10. avgusta ukupno 800 dece, biće naši gosti. Sada su tu sa nama srpska deca upravo iz zemalja u regionu, bivša Jugoslavija plus Rumunija, Mađarska i Albanija. Ako uzmemo u obzir da u regionu živi oko 2 miliona Srba, naša Srbija je kroz svoj projekat Srpski kod, učeći decu o kulturi, istoriji, srpskom jeziku, tradiciji, svemu onome što čini srpski identitet, rešila da da svoj doprinos stvaranju tog jedinstvenog, kulturnog i duhovnog prostora svih Srba u okruženju. Na taj način mi činimo da veze njihove sa Srbijom kao maticom budu jače. I danas ste ovde u Valjevu i Brankovini. Jeste, upravo danas, lepo se, nije nikakva slučajnost, izgleda da smo se i mi našli danas u Brankovini, našu decu, dakle njih 200, danas će posetiti Valjevo, malo se upoznati sa srpskom istorijom, sa Nevenadovićima, naravno sa Desankom Maksimović, tako da ćemo danas provesti jedan lep dan u ovom lepom gradu u srcu Srbije. Ali doveli ste jedan veliki hor. Doveli smo jedan veliki hor i ja bih samo pre nego da oni nastupe želela da kažem da je Republika Srpska ove godine prepoznala značaj našeg projekta i zajedno uz Banku Intezu i kompaniju Holcim pomogla realizaciju ovog projekta. Hajde da čujemo pesmu koja se zove Ovo je Srbija. Izvolite.